Ok, konačno novi story time. Kako su mi otpale sve moje trepavice? Ljudi moji, bukvalno su mi otpale sve trepavice. Za nauku da proveravate kod koga idete da radite svilene trepavice. Pala sam. U suštini, devojka kod koja sam radila je bilo ok. Kao, zna šta radi. Međutim, kada su korekcije u pitanju, vi kod nje ne možete da dođete. Makar ja nisam mogla. Meni je ona bukvalno kazivala jebenih 5 termina. To sve pola sata pred termin. Da bi ona meni na kraju rekla da ja mogu sama njih da skinem. Ne, jebeno ne možete da sami skidate svilene trepavice, niti bilo šta tome slično. Ne postoji za džabe kurs za to. Ona je mene bukvalno ubedila, ti kao uzmi kokosovo ulje i lagano ćeš skinuti. Koliko god da sam ja lagano prelazila. Meni su otpadale zajedno sa svilenim i moja trepavica. Svaka trepavica. Ja sam bila ćelava. Ćelava. Ja kad sam to objavila na Instagram, ona se meni riba javila i poslala mi takvu glasovnu da ne mene isprozivala. Ja kao... Inače, ja sam 2 mjeseca nakon toga saznala da je ona ušla u zadrugu. Pokažite komentarima ko je to, pogodit ćete 100%. I pišite da li želite još story time-ova.